za Viki. Pošto si imala priliku da samo sebe opereš od nekih stvari i imala si velike predispozicije da dođeš do vrha i da pobediš, kao što si ti ja skinula kapu za neke stvari što si doživjela u svom životu. Znam da si se zaljubila iskreno, ali da li opravdavaš svoje ponašanje ženskog roda, tuče i sve stvari koje si radila Osmarčiću, iako ti radio lošu stvar u životu, da li misliš da možeš da popraviš neke stvari kod sebe, iako znamo da si majka jedne ćerke, da li misliš da ćeš se ikada vratiti na pravi put? Viktorija, pa evo ja ću vam reći dobar dan. Dobar dan svim gledaocima, isto tebi Sandro, tako dobar dan. Pa ne opravdavam svoje ponašanje time, smatram da mi konflikti sa Marijanom nisu bili potrebni. Mislim da smo se ja i ona tu ponizile bespotrebno. Smatram za Marijanu da sam se isto tako dosta ogrešila. Isto tako su i ona ogrešile time što se eto mešala negde. Kakva god je ta ljubav bolesna, bilo životinski nagon, kako god hoćete možete da definišete. To je što se nje tiče. Što se Osmočića tiče, da sam znala da će ovako biti, veće bi mu šamare lupala. Svako niste trebali, ni ti njega, ni on tebe da udarate. Pa dobro, ja sad to kažem. Ali možda se promeniš, bar da se ono što se kaže, da naučiš da imaš neku samu kontrolu. Naravno. Da radiš na sebi. Samo da ja odgovorim, pa posle Vila, prodajte. Ivana, znaš kako, ja sam shvatila u ovih zadnjih 3 nedelje da mene ovde više u realitiju apsolutno ništa ne zanima. Za mene je realiti od preprošlog onog tamog ponedeljka gotov. To što ja ovde ustajem, što eto, ne znam nikako se sve ovo izrašavalo sa mnom i sa Zolom, i tu što malo eto je nešto iskomentarišem, nešto eto i ispletkarim i tako dalje, pošto Đerović kaže da sam ološ juče, to je sve neka moja trenutna zanimacija da mi prođe vreme. Da sam ja skrenula sa pravog puta, u nekom trenutku napolju jesam, sa isto pogrešnim izborom koje sam imala godinu i po dana. Da ću se vratiti na pravi put hoću, samim tim što ću po izlasku odavde biti kod svoje kuće sa svojim detetom, pa ću lagano, polako da vidim šta ću moći, šta neću moći, šta je dobro, šta nije dobro, pa makar mi u tome neko pomogao, mislim na moju porodicu, da se konstatujem s babom, tetkom, tečom, nije bitno sa kime, a ne da sama radim neke stvari koje posle budu meni na štetu. Tako da sam dosta toga lošeg ovde prošla, priredila i loše sam dosta toga dobila na samom kraju. Tako da sam iz svega ovoga izvukla jednu veliku pouku, a to je da ne verujem svakome. I da mi za neke odnose i prijateljske i ljubavne i kroz život trebam da otvorim 4 para očiju, da se ne bih ovako zajebala. Ja stvarno jesam iskreno prepustila u taj odnos, naravno ušli smo mi iz zezanja i tako dalje. Iskreno sam se prepustila, nisam mogla sebe da suzbijem u nekim situacijama jer nisam znala kako da se ponašam kada je odnos vezan s Markom bio. Jebi ga, moja najveća greška u realitiju je veza generalno. Planiraš da radiš na sebi? Planiram naravno da radim na sebi jer smatram da meni ovo sve ništa nije potrebno. Smatram da imam dosta kvaliteta i nekih vrlina koje sam eto možda nekad i pokazala. Nekad nisam, bila sam dosta negativna. On mi je bio crvena tačka koju sam ja gledala. To je moja greška. Nisam se družila, nisam poradila na nekim drugim stvarima, nisam se smejala. Dovoljno je bilo da se ja samo smejem i mislim da bi sve bilo drugačije. Da sam izgubila šansu da budem na vrhu, smatram da zbog nečega što se meni desilo pre par godina, ne trebam ja zbog toga da sada budem pobednik reality ako je mislila na to. Ne,
to nije ništa lepo na osnovu čega bih ja trebala ovdje da se vodim. Ova zadnja situacija vezana za Marka, ostavljanje, lažiranje smrti i trudnoće, kako me ostavio i sve ono što su posle toga priredili, verovatno što još uvek rade na polju oglašavanjem i tako dalje. Ni po tome svemu ne trebam uopšte da razmišljam, da to sve iskoristim radi plasmana i nečeg boljeg sutra, nego smatram da ja sama po sebi imam dovoljno kvaliteta i negativnih i dobrih za nešto bolje. Tako da svako od mene izvuče ono što traži. Tako da ko se prema meni postavi lepo, fino, kulturno, okay, da me ne zezde, ja sam svaki tako... Svaki dan je nova šansa, da. Svako buđenje je nova šansa, da, nije samo reality šansa, ti možeš da preokreneš, ti si odgovorna, tako je, za sebe i eto, time ćemo završiti.